Pri obilasku aktuelnih radova u Golubincima, gde se postavlja završni sloj asfalta na putnom pravcu koji prolazi kroz ovo selo, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je najavio još jedan veliki projekat rekonstrukcije putne infrastrukture. U pitanju je put od Starih Banovaca do Krnješevaca, a ovaj projekat bi uskoro trebalo da se nađe pred lokalnim odbornicima. Donosimo odluku o izgradnji puta Stari Banovci – Krnješevci kroz Novu Pazovu, Vojku i ceo taj pravac zajedno sa putem od Putnika do centra Vojke i Poljski put ulaz u Novu Pazovu, znači negde oko 32 km izgradnje puta. Vrednost te investicije je 950 miliona, očekujemo početak izgradnje tog puta do kraja ove godine. Ova investicija vredna skoro milijardu dinara biće finansirana iz budžeta opštine Stara Pazova, naglasio je predsednik Radinović, a prema planu očekuje se da novih 32 km asfalta bude završeno do leta naredne godine. Pre nekoliko godina asfaltirano je više od 45 km ulica. Uporedo sa izgradnjom 12 km puta u pravcu Golubinaca privodi se kraju uređenje putnog pravca između Starih Banovaca i Belegiša.